U Narodnoj skupštini Republike Srpske održan je sastanak članova Odbora za zaštitu prava Srba u Federaciji Bosne i Hercegovine, kome je prisustvovao i Arno Gujon, direktor Uprave Srbije za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu. Gujon je poručio da je Uprava Srbije spremna da pruži svu pomoć Srbima koji nailaze na probleme u tekućem procesu usklađivanja zemljišnih knjiga i katastra u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tokom tog procesa postoji rizik da oni izgube svoju imovinu, a da o tome ne budu čak ni obavešteni. Zato smo mi kao uprava koja sarađuje sa Srbima koji žive širom sveta, smo pokrenuli medijsku kampanju i obavestili ih o tome da se usklađivanje trenutno vrši u Federaciji BiH i da treba da se jave kancelarijama za pravnu pomoć kako bi saznali šta im treba činiti kako bi ono što pripada njima ili njihovim dedovima ostane upisano na njihovo ime. Vi svi znate da jedan osnovni problem Srba u Federaciji je nepriznavanje konstitutivnosti, odnosno i ondje gdje je priznana konstitutivnost u Ustavu Federacije Bosne i Hercegovine, ona je samo mrtvo slovo na papiru. Tako da imate situaciju gdje je, recimo, evo, u kantonu Deseti iz kojeg ja dolazim, i Srbi su u tri opštine većinsko stanovništvo, ali nažalost naša djeca u Glamoču ni danas ne mogu da izučavaju srpski jezik kao maternji jezik. Pored toga, evo u posljednje vremena se donose i neustavne zastave na institucije koje su u vlasništvu kantona, a da ne spominjem tek Srbe u Unsko-Sanskom kantonu, u Posavskom kantonu, gdje oni bukvalno kao da i ne postoji.